Zdravo svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas pripremamo veoma ukusnu pitu sa jabukama i kremom od vanile. U jednu činjenicu ćemo sipati 160 g putera sobne temperature. U puter ćemo da dodamo 50 g šećera, kao i jednu kesicu od 10 g vanilin šećera. Izgnječiti viljuškom ili jednostavno umutiti mikserom, kako god vam je lakše. Dodat ćemo također i jedan prstohvat soli. Ni ovoga puta neću menjati brašno, naravno koristim Centelu, ovoga puta tip 500. 300 g brašna i jednu kašičicu praška za pecivo. Pa sve dobro izmešati. A za malo da zaboravimo, treba će nam i jedno celo jaje. Kada ste dobili ovako testo koje se ne lepi, a koje je malo tvrđe, odnosno kada je upilo svo brašno, podelit ćemo na dva dela. Od prilike na pola, možda eventualno da ovaj deo bude malčice za nijansu veći. Evo vidite. Upakujte oba komada u najlon kese, ovaj veći stavite u frižider, a manji u zamrzivač. U jednu šerpicu ćemo da razbijemo jedno celo jaje, pa dodati 50 g šećera. Umutit ćemo. Pa ćemo u sve ovo da dodamo 200 ml mlijeka. A u mlijeko dodajemo jednu kesicu pudinga od vanile. Sve ćemo naravno da promešamo, pa da stavimo da se kuva. Mešajte ovako dok se lijepo ne zgusne. Po potrebi smanjite temperaturu i evo, dobili smo krem koji ćemo sada da stavimo sa strane da se malo ohladi. Biće vam potrebno nekoliko jabuka koje ćete oprati, a zatim i oljuštiti. Zatim ćemo da narendamo ove 3 jabuke u puding, direktno. Promešat ćemo zatim sve. Ukoliko se puding zgrudvao, možete i mikserom ovo da promešate. Dok smo mi završili fil i testo je malo odstojalo i ohladilo se dovoljno, nekih 15-20 minuta. Stavite papir za pečenje, pa uz pomoć oklagije istanjite testo. Ja sam ovdje pripremila pleh veličine 22 cm, pa ću jednostavno da prebacim ovako i utapkam i da skinem višak papira. Jednostavno samo da prebacimo ovaj fil sa pudingom i narendanim jabukama. Naravno, jabuke sam birala da budu malo slađe. Rasporedite. Izvadite drugi deo testa iz zamrzivača, pa ovako narendajte preko. Ja ću odozgo posuti sa vrlo malo cimeta. Ovako, malo na par mesta. Peći ću nekih 35 do 40 minuta na 180 stepeni. Ostavite da se malo ohladi, a zatim isecite. Dragi moji, ja se nadam da ćete uživati u ovoj lepoj pitici. Hrskava korica i kremasta sredina, nešto fenomenalno. Ja se nadam da će vam se dopasti i da ćete uživati. Puno vas pozdravljam, čao!